Hello svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Ukoliko ste novi, dobrodošli na kanal, ja sam Ivana. Danas provodimo dan kao It Girl. And people call you that phrase that they use too often, I think, it girl. It girl, šta je to? Pa najbolje rečeno, svako želi da bude ona. Njen život je skockan i na mestu je, od nje zrači samouverenost i lepota. Ona je uspešna i javnost je vidi kao perfektnu devojku. Danas je popularna it girl koja ima svoje ciljeve, koja ima svoje svakodnevne rutine, koja ima novac, koja se najbolje oblači. Ona je zgodna, njena kosa je savršena, njeno lice je prelepo. Ukratko, ona je jedan veliki bullshit. Kao i sve ostalo što postane trend ili dođe u ruke javnosti, posle nekog vremena postane toksično i baš tako je i ceo trend it girl veoma toksičan. Apsolutno niko nije savršen i nikome život nije perfektan. Biti it girl je ono kada ne dozvoliš da se uopšte osjetiš loše, kada ustaneš ujutru i našminkaš se, iako te jako mrzi, jer ukoliko izgledaš lepo, osjećaš se dobro. Trenirat ćeš jer znaš da se posle treninga osjećaš ekstra. Radiš ono što voliš i radiš na sebi i posle nekog vremena ljudi će prirodno pričati o tebi i to je zapravo biti it girl. Danas je mnogim ljudima važniji tuđi život od sopstvenog i onda kada vide nekoga ko to ne radi, stvara se ta neka vizija o njima da su oni perfektni i savršeni, a zapravo su samo ljudi koji su i ostali. Da se fokusira na self-care, na odvajanje od telefona, na bilo kakvo ispoljavanje kreativnosti i na opuštanje, jer prethodnih par dana je bilo podosta stresno. Najbolja stvar koju možete da uradite za sebe u tom trenutku jeste da uzmete jedan dan i da se full opustite, da li će to biti šetnja po parku ili maska za lice ili igranje igrica koji nisu Liga Legendi, zato što vas to neće opustiti. I ja živim za ovakve dane, zato što koliko god voljela da se družim sa ljudima i da radim razne stvari, iskreno najbolja stvar je ceo dan blejati kod kuće, gledati seriju, čitati knjigu, piti kafu, čaj, praviti sam doručak i sve ostalo. I to je zapravo tajna cijele produktivnosti, da radite stvari koje vam se sviđaju, da se osjetite fancy. Iako pravljenje doručka zaista nije toliko fancy, možete da se pravite da jeste, a i cijela fora je da romantizujete život. Koliko se vi potrudite da taj doručak izgleda na oko lepo, bukvalno ćete se osjećati bolje, htećete da ga slikate, da ga podelite s nekim, zavolit ćete da pravite doručak. I tako možete da uradite sa bukvalno svim stvarima, da li će to biti teretana, čitanje, učenje i tako dalje, šta god da uzmete da romantizujete, bukvalno ćete zavoliti jer ne postoji treće. Uzmeš da gledaš Gilmore Girls, volit ćeš da čitaš. Uzmeš da gledaš Gilmore Girls, volit ćeš da učiš. Uzmeš da gledaš Gossip Girl, volit ćeš da se oblačiš, volit ćeš da ideš da thriftuješ, da piješ kafu ili da kupuješ croissant, nije bitno. Zato danas ćemo da radimo apsolutno sve što možemo da nam dan bude zanimljiv i da romantizujemo sve, jer će uskoro početak škole i tamo će morati da se tryharduje romantizovanje. Ako nikad niste čuli da neko to radi, here I am. Početak videa sam ja, koja ne ličim apsolutno ni na šta, ali to je bila i poenta zbog toga što ćemo danas da posvetimo dan svemu. Tako da ćemo imati jedan everything shower, a za početak idemo da uradimo neki skincare i da napravimo neki cute doručak. Okay, najbolja stvar za depuffing jeste ice water, voda. Ok, koliko sam skapirala, u recept ide i jedno jaje, jedan vanilin šećer, a i ne mora, ali nemam aromu vanile, tako da pola šulje mleka,
ide pola šolja šećera. Nemam običnog šećera, mrtvu nedeljnu prodavnicu, ide šećer u prahu. Strašno sve ovo što imam. I reče ona ide kašika praška za pecivo. Kao što vidimo, to je to. Sad ću da ga promešam. Okay, here how it is. Uzmeš sa mesu. Kašika, 2 kašike, 3 kašike. Opa! Zapalit ću svetice. Previously on The Summer I Turned Pretty. Rekla sam da neću više da se farbam, ali zbog toga što mi kosa izgleda užasno i želim da se osjećam lepo, a kada mi kosa izgleda loše, ne mogu da se osjećam ni samouvereno, ni nikako. Prema tome, odlučila sam da ovaj deo, koji mi je dosta žut, ovaj ovde, malo pređem nekom beljom farbom, čisto da ne bude više tako grisi, a da ovaj deo, to jest koren, ne diram. Something around my head, through your hair, you wanna run your fingers through mine, but my dreads are thick and that's alright. Hold on, wait a minute, feel my heart attention now. Hold on, wait a minute. Sad ću sredim sobu dok čekam da se ovo primi i onda idem da opremim.
Nisam neki veliki fan Sa nama se završava, zato nisam sigurna šta da mislim o ovoj knjizi, ali čula sam da mnogi hvale ovu, iako mrze Sa nama se završava, tako da vidjet ćemo. Koristim za skidanje šminke, da skidam ovu masku, zato što se jako teško skida i usput mi ovo dođe kao neki eksfolijer. Možda life hack, a možda i ne, zavisi ko šta koristi. Ja nikad ne brišem lice sa taškirom. Mnogo je bolje da ga brišem sa toalet papirom jer je čistiji od tog taškira koji je pun bakterija, jer blej tako mokar i ako samo se razmnožavaju loše stvari na njemu dok je tako mokar jer niko ne suši taškir posle jednog korištenja. Prva stvar koju koristim jeste Snail Mucin Snail 96 Mucin Power Essence od Cosrxa. To je ovaj Pužer Essence, ja moram kažem da je to najbolja stvar koju sam ja ikada probala. Zato što hidrira kožu, umiruje kožu i ispravlja nepravilnosti, što je najbolja stvar ikada. I predobar je. To stavljam i ujutru i uveče. Sljedeća stvar je Glow Serum od Beauty of Joseon, šta god. Moram malo da vidim kako se te stvari izgovaraju, da se ne bi blamirala. U suštini, ja ne vidim da to išta radi. Što se tiče ovog Essence od Puža, to definitivno radi nešto, a ovaj Glow Serum iskreno i ne daje nikakav glow. SPF koji koristim je od Cosrxa također. Jako je dobar, malo je masniji, ali se meni to baš sviđa. Inače ne koristim ništa od onih krema za ispod očiju jer nisam sigurna kao kako se to uopšte kupuje, kao koja meni krema baš treba. Tako da to ne koristim. A iskreno mislim da mi ne treba i retko kad i korektor koristim zbog toga što mislim da nema potrebe. Vidjela sam neke devojke kojima stvarno ne treba stavljaju korektor i mislim da je totalno bespotrebno, tako da girls don't do that. Stavljate korektor samo kad imate podočnjake baš. Ja sam uvek za skincare before make-up, zato što ako ti lice izgleda dobro nećeš morati nikakav preterani make-up da koristiš. I mislim da je najlepši make-up onaj make-up koji ističe lepote na tvom licu, a ne onaj make-up koji popravlja, jer nema šta popraviš, samo istakne nešto što ti je lepo na licu, onda se ova druga stvar neće ni primećivati. Za ručak imamo ribu, salatu od krompira, feta sir i iz nekog razloga hleb mi se jede. Stavila sam diklere da kosa bude lepa i sad ću sačekati jedno pola sata, rekla bi da je boja ok. I onda tražim outfit i idemo do grada. Ne znam tačno gdje i šta, ali smislit ćemo nešto. Make-up je gotov. Nisam baš na najlepšem svetlu, ali svejedno je ovdje izgleda baš slatko. Ja ne znam kako da popravim ovu grešku između mojih obrva, gdje je ova, čini mi se, uvek ovako podignuta. Morat ću bukvalno sa guaša ovu da probam da podignem, ja vidimo kako to prođe. Evo je kosa, šminka i outfit. Imamo ove leviske, slatkice. Ovu plavu majicu, tote bag, kosu slatku i idemo. Pogledajte koliko je prelepo sunce i koliko prelepo plavo stoji na ove boje i ovaj make-up. Htjeli smo se ka Knezu, gdje ćemo se naći sa Emom, jeste vidjeli u mom prvom videu ako se neka sekcija toga. Smo u najlepšoj kafeteriji u gradu na 4 sprata u Knez Mihajlovoj i čekamo da nam stigne kafa. Ema je tu kao što sam obećala, ali ovaj put je plava.
Uzeli smo hladnu maču jer smo već jednu kafu pili danas. We are back! I došli smo da skinemo šminku, tako da hoću da kupim ono plišanu traku za glavu, ali pošto sad nemam to, imam ovu običnu. I sad ću vam pokazati kako ja to skinem šminku. Prva stvar jeste ovo balejno ulje za šminku. Nikada u životu nemojte koristiti maramice da skidate, zato što što ništa ne skine kako treba, ne čisti, apsolutno užasno, samo se zadržavaju više bakterija na licu. Moj lični savjet, ovo je jako jeftino, kupite ulje za skidanje šminke, ukoliko imate posle toga neki bilo kakav cleanser za lice, jer ćete bolje očistiti lice, će vam lepše izgledati koža i ukoliko nemate ovo, isto savjetujem da kupite, zbog toga što bukvalno čisti svaku fucking poru koju imate i manje šanse su da vam izađu bubuljice, zato poslušajte taj savjet ako nijedan drugi. Znači uzmem ovo ulje, stavim na ruku ili direktno na lice i umasiram samo svuda gdje imam šminku. Pogotovo je dobra stvar što skidam maskaru jer mi ništa drugo ne skidam maskaru kao ovo. Sad uzmem vodu i istrljam ovo ulje sa lica i vodom, napravit će se kao belo nešto, ne znam koliko se vidi. Uzimam ovaj pad za čišćenje. Koristim ovu umivalicu sa aloe verom. Koristila sam ranije CeraVe, iskreno bila je najbolja umivalica na svijetu, ona za suvo lice, ali mi se potrošila i ovo je to bila jeftinija, pa kao i da probam i volim korejsku kozmetiku, pa zbog toga. Jedini problem kod ovog cleansera jeste što mi ostavi kožu onako zategnutom i suvom, to znači da vam ne odgovara, odmah da vam kažem, ali ne izlazi mi ništa od njega, samo moram da stavim malo jači moisturizer posle. I bukvalno zlatno pravilo, topla voda uveče za pranje lica, topla mlaka, ujutro hladna. Brišem lice. Otprilike ponavljam isto one stepove kao prošli put. Stavljam Essence. Sad kad stavim Essence, nekad ne stavim ništa posle toga, ali zbog ovog cleansera moram da koristim neku kremicu. Koristim ovu noćnu kremu balejnu, tipa bila je 200 dinara. Ovoliko otprilike. I voila! Nerad koji nastane kasnije. Odlučila sam da napravim novi Pinterest board koji će predstavljati neke želje, inspiracije ili ciljeve, odnosno kako želim da mi izgleda naredni mesec, što avgust, što septembar. Kasnije, kada ne znam šta ću od sebe ili kada me smori malo sve što radim ili jednostavno upadnem u onaj period kada mi se ne izlazi iz kuće i iz kreveta, da mogu da se malo inspirišem, to jest motivišem, a i da imam neki cilj. Tako da ćemo zajedno sada napravimo jedan Pinterest board. Link ću vam ostaviti dole i onda kada pogledate moje pinove izlazit će vam slični, pa ukoliko vam se dopadnu možete i vidjeti sad. Uključila sam ovaj difuzer za vazduh da radi i upalila sam jedan mirišljavi štapić. Evo ga. U difuzer sam stavila ove kristale mentola. Kupila sam ih u Turskoj. Ovo je najbolja stvar ikada za inhalaciju, za prehladu, za sve. Apsolutno je odlična za sinuse. Mene mrzi da stavljam svaki dan, iako bi stvarno trebala s obzirom da imam probleme sa sinusima. Ovo je gotov mood board, a vama hvala što ste gledali ovaj video. Nadam se da vam se dopao i da sam vas inspirisala.